Allez. Manger. Te rece. Čekaj. Mislim da će svi ostali sem nas trojice prigurati ovo. Ovo ću da gledam. Pazi, evo i gospođa nosi. A, gospođa! Gospođa! Jeste zajedno? Nije uopšte jebote. Ili s ovim cvetnim radarom možeš preko čega? Ne, prelazi ovo moje sve samo. Sad prednju samo, samo prednju! Pa što tu da iseci ga vamo jebote? Čekaj? Ništa, ništa, sve je okej. Treba si vamo da isečeš. Pa jebi ga, izgledaj to. I malo da se zavljaju.